Da li bi pre imao 4 noge ili 4 ruke? Da li bi pre imao glavu veličine lubenice ili veličine jabuke? Da li bi pre teleportovali samo sebe ili bi pre teleportovali samo druge? Da li bi pre kontrolisali snove ili bi pre kontrolisali vreme? Da li bi pre jeo samo gorko ceo život ili samo ljuto? Da li bi pre gledali samo horore ili samo komedije? Da li bi pre birali da živite zauvek ili da date život da spasete planetu? Da li bi pre volili da rešite klimatske promene ili svetske epidemije? Da li bi pre imali savršenu memoriju ili mogućnost da zaboravite loše stvari? Da li bi pre voleo da znaš datum svoje smrti ili uzrok svoje smrti? Bonus pitanje. Da li bi pre gledali svoj život kao film ili ga igrali kao video igru? Koje pitanje vama bilo najteže? Prokomentarišite.